Izašao PlayStation 5, jeste, a? Juče. Debra, znači, ja ne kažem ništa, znači stvarno nemam ništa protiv. A kako ovaj HCL, brate, dobio PlayStation sad na početku? Dobio, a? Da. Vic radi unboxing i sve, brate. Mislim, kapiram, on je onaj... Portal, on ti je portal, gamerski portal, naravno će dobije, nema tu šta. Ali jebem u materu pičku, znači pitam, imam direktno kontakt sa Sonyom i pitam, ej ljudi, možda mi date Sony pre nego što izađe da radim unboxing? Ne, nemamo ga. Ma kako ga bre nemate, jebote kurac. Znači, sad kad mi se javi Sony, sad ću ja da objavim to u javnost. Sony mi se javi sad za saradnju, ima da odbijem, evo da vam kažem odmah. Znači, evo, znači, to odmah izjavljujem sad, javi mi se neko iz Sonya za saradnju, iću da im puknem takvu cenu da bolje da mi daju 30 Sonya, petice, i neću da radim s njim uopšte. Jer to je bezobrazo, brate. Toliko dugo radim sa Sonyjem, da ja na kraj sam spao da moram da molim da preordujem jebeni PlayStation 5 za skoro 600 evra, i da čekam, brate, kad treba da izađe, da bi radio unboxing. A svi oko mene rade unboxing. Pa strašno. Ne kažem ja da je neko, ono, da sam ja bolji od svih. Nego kažem, brate, toliko dugo radim sa PlayStationom da oni meni ne kažu, e, možemo ti sredimo PlayStation 1 da radiš unboxing ili tako nešto. Ne, brate, ništa. Ne možemo da ga nabavimo. Kako je to moguće? Hoćeš li kupiti s ovim PlayStation 5? Pa da, preordovao sam ga ja, čekam da izađe. A ne, bar da su mi sredili, ne kažem ja da mi daju za džabe PlayStation. Znači, ja sam svakako teo da ga kupim, jer ovo je, ljudi moji, PlayStation 5. Znači, čekaj, stajem preko celog ekrana. PlayStation 5 je moj prvi PlayStation koji ću kupiti novcem koji sam zaradio odmah na izlasku. Znači, ja da sam, da su teli da mi daju PlayStation 5 za džabe da imam, okej, hvala, ali ja bi ga svakako kupio za pare. Jer ovo je moj prvi put da ja kupim PlayStation. Čim izađe? Za cash. Ne na rate, ne ništa, nego za pare. PlayStation 4 sam kupio posle godinu i po dana od kad je izašao i na rate. I, dakle, nisam ga kupio odmah. Ali PlayStation 5 je moj prvi Sony od početka, od kad znam za Sony. Ja se sjećam tih dana kad je izašao PlayStation 3, brate. Ćali i ja prolazimo i trojka stoji u izlogu, brate, neke prodavnice, ne znam sad da li je to bila Tehnomanija ili kako već. Stoji u izlogu 36.000 dinara, 300 evra, brate. Ja gledam, ko ima para da da toliko za PlayStation? Znaš, teo bi trojku više nego išta, ali ko ima te novce da da za Sony? I sad mi je konačno prvi put ono, imam para i kupit ću ga. Ali bar da su se javili da kažemo da radimo unboxing, brate, nešto. Ali ne može, znaš zašto, nisu to naši krivi. Nego Sony je mnogo malo primjeraka poslao za Srbiju, baš zato što mi nismo deo Evrope, brate. Zato i Hrvati, HCL, dobili Sony. Baš zato što će kod njih mnogo više da se prodaje neko kod nas. I tamo im znači promocija, ovdje kod nas im ne znači promocija ni malo. 100%. Jer svakako nema puno ovih... Nema puno ljudi koji će da kupi. Isto vredi za mene, prvi za moje pare koje sam zaradio za cash i day one, poseban osjećaj, razumijem te. E, hvala ti, brate, hvala ti što me razumeš. Bukvalno je mnogo lep osjećaj što ću odmah da ga uzmem. Znaš. Sami Ičić, hvala ti na 0.85 euro preko super chata, može poz, veliki poz za tebe brate, TS donira 1 euro, pozdrav iz Crne Gore, pozdrav za tebe brate moj, i Darko Peranović je postao member, Darko Peranović brate moj, pozdrav za tebe, hvala ti puno što si postao member, dobrodošao. Svi ljudi, veliko srce za Darka Peranovića, on nas je podržavao dosta i na fejsu, tako da, veliko srce za njega u chatu ljudima. Veliko. Veliko srce. I zato brate bi mi značilo ono, jebote život, radim sa toliko ono kompanija i da nije moglo da se sredi jedan Sony da se uradi unboxing za naše tržište. Ja sad ne znam da li neko od naših uradi unboxing, nemam pojma, možda i jeste. Nemam pojma, nije se vidio. Ne znam, da li Dule na primjer uradio ili neko, sad ću da baš da, samo moram da proverim.
Da li je neko radio od... Ček da vidim. Kako da napišem, evo mate, PlayStation 5 Srbija. Hoće da izađe ovdje. Stigao nam je PlayStation 5 HCL, dobro. Od naših niku. Od naših vete niko nije. A ne moguće vam u mater da ne možete nabaviti jedan primjerak da se radi recenzija, bet. Ajde ja, jebeš mene, bet. Al brate, ovaj Dule PCX, čekaj, benchmark možda. Ne, ni on. Da li, brate, ne može niko bre da nabavi jebeni PlayStation, brate, da rade unboxing? Pa jebem u mate, pa stvarno ružno. Jedan primjerak jebem u mate. Ni benchmark, ni Dule nisu Game Dulet. Ma kaki Dule? Nije ni Dule, ništa. Ne znam, brate, stvarno ne znam šta da kažem. Mislim da se treba malo da porade na tome, bemo mate. Radio je HCL, Balkan Tech vidi. Da, dobro, a Balkan Tech mislim da nije, on bi mi izašao. Njega, ja sam subovan na njega. Ne, gaming PC za 500 evra, ništa. Niko, ništa. Znači, brate, stvarno, pazite, znači, ovo moram da izjavim. Ogroman respekt za PlayStation ekipu, za PlayStation ljudi u Hrvatskoj, što su uspjeli da srede, brate, nekome kao HCL Sony da može da unboxuje i da predstavi ljudima. Ovi naši, brate, ništa, brate, znači, strašno. Smorio sam se, brate, pa da, znam da je HCL radio, ali u Hrvatskoj. Ja kažem, ovdje niko nije radio za Srbiju, razumete? Ne kažem ja sad, dobro, ajde sad, kao ja pravim razliku između Hrvatske i Srbije. Ali, realno, Hrvatska, brate, ono... Evropa i sve dobili su s oni, bre. Nije ni za Bosnu, pa da, mislim to računom isto. Miroslav Dosadić, hvala ti na 0.85 euro preko super chata, mi smo od uvek najgori po pitanju svega pozdrava. A što je najgore nije! Što je najgore, hvala ti Miroslav, što je najgore nije, brate, toliko puta mi je PlayStation izašao u susret oko nekih stvari. I radili su i giveaway prošle godine, poklonili smo PlayStation 4, onaj Spider-Man Edition, poklonili smo dva Sonya čak prošle godine sa njima. To smo radili giveaway na mom kanalu. Što najgore, nismo najgori. Znaš? Ali brate, da li moguće da ne mogu da nabave nijedan primjerak našim ljudima koji rade recenzije? Ajde jebeš mene, ja sam ono više gamersko ovo ono, ja ću da ga kupim i uradit ću unboxing kad ga uradim. Ali brate, ovi naši što treba da dobiju uvek, znači, benchmark, Dule, ovaj Vladimir Page, kako se zove, to su ljudi koji kvalitetno rade sa naših prostora unboxing vide. Oni bre to treba dobiju bre odmah, bre. To nema bez pitanja. Razumete? Ne znam ko još je, ne znam da u Bosni ima još neko ko radi te recenzije i to, ali znam kod nas ko ima. Dobre, ti ljudi treba da dobiju pre svih. I rade to što rade i ovi stranci, ga stranci već igraju igrice na Sony 5! Ona i Justini, i Xbox i Sony, svi oni igra igrice njoj! Još u Ameriku nije izašao! Kad se posle pitate, nema Sonya za Srbiju, Amerikanci pokupio i sve, podelili youtuberima! Igraju već igrice, eno, onaj je završio Spider-Mana, dobio ga pre vremena! Miles Morales, kurac, nema Miles Moralesa, ništa završio, evo Red Brand izbacuje posljednju epizodu, mi još nismo dobili da ga igram. To što mrzim. Tako i sa Ubisoftom isto. Isti kurac, gdje sad ovo. Ja pitam Ubisoft. Jebre, kako Red Brand dobije Assassin's Creed Valhalla i krene dve nedelje pre nego što igrice izađe? Kapiram? Ja dobijem, na primjer, igricu 3-4 dana pre nego što izađe. Watch Dogs, evo Sane i ja, to nismo smeli da vam kažemo. Sane je dobio Watch Dogs nedelju dana pre nego što izaš.
i igrao ga, i snimao i sve. Ja se skroz razumem to. A te bro, lik dobije mjesec dana prije nego što igrec izađe, dobio igrecu. I ja pitam kako dobio? Kako dobio igrecu? Pa znaš, on je portal. Kaki bre portal, Red Bread prelazi igricu video, kako je on portal? On radi, ne, on radi recenzije. Ne radi čovjek, kakve recenzije radi, čovjek prelazi igricu bre. To mu posao isto ko što bi ja upalio da pređem igricu. Ne znam stvarno. Mislim, pazite sad. Ja na primjer, Watch Dogs sam igrao prošle godine. I imam ja neku privilegiju, ne kažem da nemam. Watch Dogs prošle godine na ovom Gamesconu u Nemačkoj, u Kelnu kad sam bio, igrao sam Watch Dogs, brate, godinu dana pre nego što ga sad svi igraju. Znači, evo, Watch Dogs izašao pre 4 dana. Ja sam ga igrao pre godinu i po dana skoro. Znači, jeste, to je velika privilegija. Ali ljudi dobiju igricu, brale moji, 3 nedelje pre nego što izađe, snime celu igricu. I kad igrici izađe, ispamuju 30 videa i završe serijal. Ili izbacuju dok ono, dok svi mi smrtnici čekamo. Pa stvarno ne razumem. Dobro ti pijama kad smo kdo. Hvala puno. Se jedete. Gaj ova, aj Justin. Ma ona odustala, gaj ti ovo. Ljudi, pa u njoj to nije ništa novo, gajte ovo sad, molim vas. Jebo vas. Gajte da je... PlayStation dobila pre nedelju dana! Gaj! 27. oktobra, još nismo ušli u mjesec kad izlazi Sony 5. U novembar. Još nismo ušli u 11. mjesec, ona u 10. dobila! Pa ajde da je dobila u novembar 2. 3. U Ameriku izlazi 9. Kad izlazi? PlayStation 5. Kad izlazi PlayStation 5 u Ameriku? Launch US. 12. novembra. Bar da ga dobila u novembar. U oktobar! Jel ga upalila? Mi je beš materik upalila? Nije. Gaj, slušalice dobila! Slušalice ne možeš ni da kupiš kod nas! Ona ih već testira da vidi su mekan. Evo i Xbox. Ajde. I Xbox isto! Nije sam dobila i S i ona X, Series X. Dobila i frižider! Od Xboxa. Veliki frižider dobila. Mi smo kupili načisto, momci i devojke. Balkanci, mi moramo da se ujedinimo. I da se borimo protiv ovih, kako se zove, tirana. Juh, se pojem. Pa nije bre, ovaj HCL dobio pre, dosta pre. On sada plodovo video, dobio ga on dosta pre, nema šta. Evo ga, dobio joystick i dobio ovo. Aj vidiš, na primjer, HCL dobio, HCL dobio joystick i ovu konzolu. Gdje su slušalice? Nema, dobila je Justin. Njoj trebaju slušalice, ona sve igra igrice. Ona svaki dan ne može bez igrica. Igor! Čekaj, koliko je dobio ovaj, kontrolera? 2 ili 1? 1! A ovo dobila 2? Pa 2 treba za nju i drugaricu! 2 kontrolera! Wireless punjač! I slušalice dobila! Eto, Igore, ako se pitaš di ti drugi joystick! I slušalice, uzela je Justin, ona je velika gamerka. Ona igra igrice, pa ne znate vi! Pa ne znate vi koliko li igra igrec, Ja ću se ubijem, ja ne mogu da daram. Ta bre.
Nije, stvarno, ne, chill je stream, ljudi, stvarno. Ne, chill je stream, stvarno, izvinjam se, brate, na ovim. Ali stvarno, nekad stvarno ne volim, brate, u kakvom društvu živim. Ne, stvarno se izvinjavam što sam se drao toliko i to. A stvarno mi se ne sviđa ovaj način ovo. Kako bre, ajde, okej, okay, dobili ga pre vremena. Ja dosta stvari dobijem pre vremena, stvarno dobijem, nema tu šta. Znači, neću ja sad da skačem sebi u stomak, nisam ni toliko lud. I ja dobijem dosta stvari pre vremena. Ali jebem u materu piču. Koji će kurac zva džojstika? Pa pošaljite tam nekom detetu što radi unboxing i krenuo, ima 100.000 suba. Pošaljite mu taj nekan bokse džojstik bar. I da ga uključi u dupe. Da mu dadu pare, spunjač. Ne treba mu džojstik. Joj. Džojstik, brat. Neći veli konzolu. Ne znam kako mi nismo dobili, eto, pozdrav za PlayStation. Ne, PlayStation Srbije je stvarno bila mnogo dobra prema nama, radili smo dosta giveaway-a sa njima, stvarno su udareživi što se toga tiče. Ali organizaciju u nekim trenucima stvarno se smorim, brat. Da mi, znači... Ne, moguće nisu poslali, brate, za Srbiju. To ma 100% nisu, brate, ja sam pitao čovjeka iz Sony. Ja sam ga pitao, jel može se nabavi Sony, će da bude Sony, znaš? Sjećaš se kad sam ti rekao da dobijemo Sony? Oni nisu znali za ovu situaciju koja će se desiti, nisu znali da će to da bude ovako. Strašno, znaš. I kaže, brate, Sonya nema za Srbiju uopšte, no morat ćeš da priordaš ovako. Ja rekao, nemam nikakav problem s tim, priordovat ću ga, stvarno hoću. Svakako sam razmišljao. A da li je moguće da ga nećemo dobiti, brate, za unboxing ni ništa? Kaže, nema ništa, znaš, ono, jedva da će ja stigne za Srbiju. Ja verujem da ovo što je sad stiglo za Srbiju što smo priordovali, to je priordovalo možda 10 ljudi širom Srbije. Možda manje. Možda malo više, ajde. A sigurno nije došao više od 100 Sonya u Srbiju. Pa znaš kada će kod nas da se kupuje, brate, sljedeće godine, najviše. Tek posao ove cijele situacije s ovim pandemijom. Pa ovo je strašno. Evo sad se svađam s narod. Što? Pa bre, svi živi rad unboxing Sonya, glava. PlayStation 5 radila unboxing 27. oktobra. Pa kad će kod nas da dođe? 27. oktobra? Da. A koja je ova? A pa ona više slušalice dobila. I onaj MKB je živ. A što je ime njoj AI Justine sad tako pa. Sad kao? Šta je ona sad? Nemoj to. Nemoj to, molim te. Što si ovaj stavio ovako? Pa pokrije me skroz. Pa dobra, to ti je burger, nisi se napravio ti u sobu. Stavi brate ovdje, da ti bude ono, kompletno imaš. Ovo ti se vidi, sve ti se to vidi, znači odavde da ide i odavde. Znači ti imaš prostora sada da staviš čak ovdje, a ne tu. Da, ali ne mogu sebe da obrišem ako je tu. Kako to? Pa ne mogu, daleko je previše, čovječe, ja moram da se vidim. Znaš kao šta?